Sinoć je nakon nominacije voditelj Milan Milošević najavio igru istine, međutim u tom trenutku mu se obratio Mateja Matijević, te ga je pitao zašto je kažnjen. Zbog ometanja emisije kažnjen su Stefan, Mateja i Đole, rekao je Milan, pa se Mateja pobunio. Ti zbog drugih stvari si kažnjen, rekao je voditelj i napustio Belu kuću. Mateja se složio s tim i čutke napustio crni sto, onda kada je počela emisija igre istine, Matijević je dobio pitanje pa iskoristio priliku da se obrati produkciji. Ako mogu da dobijem razgovor, rekao je za drugar, pa prosledio pitanje kako si Mici, što je zabranjeno po pravilima da se postavljaju pitanja koje će se samo proslediti na sljedećeg takmičara. Očigledno je Matijević besan zbog neke kazne, a da li će ovo rešiti s produkcijom, ostaje nam da saznamo.